radio da bi razumeo. Uskoro će 20 godina od kako čitam Sveto pismo. I tih 20 godina bih mogao da podelim na dva vremenska razdoblja. Na vreme kada mi se svidela ideja koju sam našao u njoj. Ideja o ljubavi prema bližnjima i bratoljublju. I period kada sam razumeo da pravo razumevanje Biblije dolazi sa tvorenjem Božje volje. Ja Bibliju čitam kao svaku drugu knjigu, bez preteranog truda da nešto razumem. Ali se dešava da kod određenih stihova zastanem zato što su mi nekako čudno napisani, nekako nelogični, deluju kao neprihvatljivo mišljenje, kao paradoks. Jedan od takvih stihova su reči koje je rekao Gospod u Evanđelju po Jovanu glava 7. Ko hoće njegovu volju tvoriti, razumeće je li ova nauka od Boga ili ja sam od sebe govorim. Kako to? Za razumevanje dolazi kroz stvorenje Božije volje? Taj stih me naveo da proverim šta se tu dešava. Prvo što sam otkrio je da se moj intelekt svim silama trudi da me nagovori da to ne radim i da ja moram da uložim voljni napor da bih uradio stvari koje je Gospod govorio da treba činiti. Otkrio sam da postoji deo mene koji se jako opire činjenju dobra i zato smišlja svakakve izgovore ne bi mi me odgovorio. Pokušat ću da prenesem neke od njegovih nagovaranja kroz misli koje su se rađale u mom umu. Moj intelekt me je nagovarao da ako budem činio dobro ljudima, oni će početi da me iskorištavaju i bit ću naivan i glup u njihovim očima. Zatim su me moje misli nagovarale da ako budem tako činio, zakidat ću svoju porodicu i svoju decu dajući drugima. Svaki put drugačije zavisno od situacije. Naiđem na stopera na putu i pojavaju se misli koje me požuruju. Hej, žurimo, gde ćeš sada staješ? Ja prođem i ne povezem stopera. Kada prođem i posle mirnije razmislim, vidim da i nije bila tolika žurba, da nisam mogao da stanem i povezem ga. I da ne dužim, naš intelekt je veoma kreativan u smišljenju razloga zašto ne treba činiti dobro i kako da nas spreči da ga učinimo. Ali sam također primetio da postoji deo mene koji me nagovara da ipak činim dobra dela, ali da je taj deo mene nenametljiv. I da moj intelekt uz pomoć osjećanja prosto pregazi taj nenametljivi deo mene, te on ostane neprimećen od strane moje pažnje. Shvatiš li to, ja sam uvideo da ako želim da činim dobro, moram da počnem da smišljam strategije kako ću da prevarim svoj intelekt. Shvatio sam da ako ja unapred donesem odluku da će nešto da učinim, a posle se čvrsto držim te odluke, ja mislima koje podržavaju tu moju odluku mogu da otera misli koje dolaze od strane intelekta i nagovaraju me da odustanem od toga. Praktično u mom umu se vodi rat između dve vojske i da će pobediti ona vojska koju ja budem posvetio pažnju. Da sam ja zapravo kao Bog tim svojim mislima, tim narodima koji vojuju unutar mog uma. Shvatio sam da moj intelekt kroz jaka osjećanja poput straha, žurbe, ljutnje, gneva i kroz misli koje dolaze sa njima uspešno vlada mojom voljom i sprečava me da ja izrazim svoju volju. Da ja praktično ne vladam svojom voljom, nego da meni samo izgleda da vladam svojom voljom, budući da smatram da su misli koje se pojavljuju u mom umu moje misli. A da ja, povinujući se volji mog intelekta, umjesto da vladam nad njim, ja mu zapravo služim. Da sam rob umjesto gospodar. Ali tvorići Božju volju, razumeo sam da mi u sebi imamo više izvora misli i da svojom voljom možemo da odaberemo kojim ćemo posvetiti pažnju. Kao i da birajući misli mi možemo da izrazimo svoju volju kroz naše ponašanje. Jer naše ponašanje je usko povezano sa osjećanjima koja donose naše misli. Pa kako se osjećamo, tako se i ponašamo. Tako da ako osjećamo ljutnju, teško da ćemo zadržati ljubazno i prijatno ponašanje. Vremenom sam otkrio važnost istrajnosti, odlučnosti, motivacije i postavljanje ciljeva u izražavanju svoje volje. Sve sam to razumeo kada sam počeo da tvorim ono što je Gospod rekao da treba tvoriti. Razumeo sam da ta nauka dolazi od Boga i da ljudi to nisu mogli smisliti. Također sam razumeo da pravo razumevanje Svetog pisma dolazi tek sa tvorenjem Božje volje. Kratko rečeno, radi da bi razumeo. Mislim da je proučavanje Biblije pogrešan pristup. Hristos je rekao da ko bude tvorio Božju volju, razumeće je li njegova nauka od Boga. I tako treba raditi, čitati Sveto pismo bez truda da se razume i truditi se da tvorimo ono što je Gospod govorio da treba činiti. Tada će se desiti upravo ono što je Gospod rekao da će se desiti. Kroz stvorenje Božje volje dolazi do razumevanja Svetog pisma na jedan sasvim jedinstven način.
To razumevanje ja u svojim pričama pokušavam da prenesem dalje, ali sam uveren da uzalud pričam onima koji nisu spremni da praštaju, da budu milostivi, da grade mir, da šire ljubav, jer to je osnov za razumevanje, jer je neka nauka od Boga ili od ljudi. A to što neki hoće intelektualno da razumeju Bibliju, uvek će donositi samo filozofiju koja će odvoditi od razumevanja. Danas se Biblija studira na fakultetima i tumače ljudi inteligentni i obrazovni, a koji ne tvore Božju volju. Tako se rađa filozofija koja odvodi ljude od istinskog poznanja i razumevanja. Hvala na pažnji.